I čao drugari, dobrodošli na još jednu epizodu na kanalu Milanius i u današnjoj epizodi, kao što vidite, pred nama se nalazi najnoviji Paninijev album za Premier ligu sezona 2024. Znači i ovo je stiglo, nedavno su se delili besplatno novi album, ja sam pokupio par komada i naravno nakon pregleda ovog albuma otvorit ćemo 10 kesica najnovije Premier lige, čisto vidimo kako to izgleda, dobijemo osjećaj, pa ko zna, možda ćemo i početi i ovo da skupljamo, ali pre nego što sve ostalo uradimo, lupite like, ostavite subscribe, a mi ajde vidimo što se dešava sa najnovim albumom, kako to izgleda, kako to deluje, šta možemo o tome da se nadamo i ajmo krenemo sa prvom stranicom ovde. Veoma lepo imamo ovo, mislim, generalno Premier liga albumi su ono što je najbolje što Panini pravi po mom mišljenju. I jako mi je krivo što, na primjer, FIFA 365 nema ovakav nivo kvaliteta kao što ima Premier liga, ali kontam licenca je veoma zahtevna i mora zaista dosta toga da se odradi, bi to bilo ovako kvalitetno. Vidimo prve kartice, vidimo prve ovde sličice, sličica 1, sličica 2. Zaista ovaj album Premier Lige izgleda kao neki ultra mega premium magazin, najiskrenije jednostavno tako deluje. Ovdje imamo ovde dresovi, domaći dresovi ekipa Premier Lige, znači ovo ima da se popunjava ovde, dobro. Nakon toga mi se vratno krećemo sa ekipama. Burnmouth je prvi, da vidimo kako Burns izgleda super. Isto kao i prošle godine, kao 2023 sezona, znači to je neki novi sistem kako prave albume za Premier ligu. Kvalitet albuma je neverovatan, album je super kvalitetan. Tako da slobodno idite do trafike i gledajte da dobijete besplatnu verziju i naravno pored standardne ekipa onda imaju oni kao specijalni odeljci za ekipu i ovo zaista deluje veoma lepo. Da imamo koja je sledeća ekipa, sledeći je Arsenal, Top G je isto, kažem, isti je princip i zaista izgleda jako, jako lepo. Gomila lepih detalja ove sezone. Imamo ovde menadžera i cool je stvarno neko, znači imamo jedan veliki grb igrači i nakon toga idu specijalne sličice, odnosno one kao srebrne kartice, odnosno sličice Arsenala, odnosno bilo kog drugog kluba. Prelepo, apsolutno vidimo da je prelepo, vidimo Gabriela Jesusa ovde. Znači prelepo, Aston Villa je posle toga sledeća. I zaista mi se mnogo sviđa sve ovde što vidim. I kao što sam rekao, album je zaista fantastičan, album je odličan. Međutim, u posljednje vreme ni prošle sezone nisam skupljio do kraja celu Premier ligu, zato što jednostavno previše mi dođe, previše sličice ima, rešio se više da se fokusiram na tops, zato što jednostavno smatram da će to možda biti nešto što će u narednom periodu biti znatno traženije od Premier lige, iskreno. Ali dobro, mislim, ko zna, ako mi se bude, ako budem rešio, onda ćemo verovatno i ovo da skupljamo, ali za sada ništa. Brenton, idemo dalje. Brighton Albion, je li tako? Tako se zove, Albion u suštini, ja sam uvijek znao ko Albion, a možda su se spojili Brighton i Hove Albion, ko zna. Prelepo, zaista prelepo, zaista kao časopis izgleda i to mi se jako sviđa. I sad samo ako prolazimo kroz ovo Burnley, dobro, imamo Burnley ovde. I to je to, brate, to je to. Chelsea takođe, imamo i Chelsea. Prolazimo da vidimo kako to se deluje, zato što manje više sve je na isti fazon. Ako ste videli prošle godine, Premier liga i prošle godine praktično identičan album. S te strane, mega premium, fantastičan, ali identičan. Znaš što imamo identičan fazon kao što je bio i prošle sezone. Samo nastavljamo za 2024. praktično. I to je manje više to. Vidjet ćemo sa druge strane ovoga Everton. Da li će biti nečega novog. Fulham, ok, imamo Fulham. Mitrović više nije u Fulhamu koliko ja znam. Tako da nemamo Mitrovića. Gomila ljudi se penzionisalo posle svetskog prvenstva, tako da... World Class, ovo je nešto novo. Ovo su igrači koji su na svetskom nivou, tako izgleda, internacionalci što se kaže. Dobro, internacionalci Premier lige, ima ih dosta zapravo. Dve strane, možda čak i treće, ne će biti više od 3. Tako je više od, evo ga, imamo dve strane cele toga. Imamo Legends igrače, Frank Lampard, Yaya Toure, Elliot Anderson i igrač Chelsea. Imamo ovde Cristiano, imamo još Shearera, Cristiano. Znači, ipak imate da skupljate Cristiana Ronalda i u ovoj sezoni Premier lige, što je veoma cool. Izgleda prelepo. Ovo je zapravo noviteti. Sensational Strikers, imamo strikere. Ovo je vratno neki kao legendary moment, kao što je u Liga šampiona, čini mi se. Onda imamo to je bilo na sredini albuma, sad nastavimo opet sa igračima, sa timovima Premier lige. Sad nastavimo sa Liverpoolom. Znači, to je bila zapravo sredina albuma. Ok, ja sam mislio da smo došli skoro do kraja, zapravo nismo. Za sada već 400 sličica, a ovo će imati se sakuplja.
Mislim da je 90 dinara kesica, plaćao sam 90 dinara, čini mi se kesica, evo ga Manchester City, naravno, najpopularniji klub u ovom trenutku, imamo Kevina De Bruynea, fantastično, Manchester United, posrnuli Manchester United, Rashford, ok, tu je i on, Newcastle United, sad ide United ekipa, dobro, Nottingham Forest, lepo izgleda, zaista prelepo izgleda. Imamo Sheffield. Tu je i Sheffield. Ono što je zanimljivo, nikad nisam... Meni, na primjer, neko ko je pratio Premier ligu, ali nikad nisam gledao grbove određenih ekipa koje nisu ono tier 1 ekipe. Na primjer, nikad ne bih rekao da je ovo grb Sheffielda, brate. Bukvalno nikad ne bih rekao da je ovo grb Sheffielda. Nisam ni znao kako izgleda grb Sheffielda. Imamo West Ham. Naravno, za West Ham svi znamo kako izgleda. To ne moramo da se brinemo. I idemo Wolvesi, dobro. Nakon njih kreće transfer update. Da li se ovo dokupljuje? Da li će se ovo... Ne znam. Da li se transfer update dokupljuje? To mora neko da mi napiše u komentarima. Znamo da ove godine Tops sa Ligom šampiona ništa nema za dokupljivanje, ali čim piše U48, U4, možda je ovo zapravo ono što će morati da se dokupi. Možda i neće, možda lupeta, možda sve izlazi, možda se sve nalazi u ovim kesicama, to ćemo sada da proverimo zapravo, ali to je to što se tiče albuma, evo ga. To je to. Ovaj put, za razliku od prošle godine, da su svi oni fancy stvari bile na kraju, sada su na sredini albuma i manje više to, ništa drugo se tu nije promenilo. Sama naslovnica ovog albuma nikad lepša, zaista izgleda prelepo. Imamo gomilu fantastičnih igrača, evo ga Aleksandar Isak. Ali, da mi nastavimo dalje, da vidimo kakve su kesice, odnosno šta ćemo naći u 10 kesica Premier lige za sezonu 24, odnosno 23-24. Ajde krenemo sa prvom kesicom i da vidimo čemu mi ovde možemo da se nadamo. Wow, world class. Ok, ovo je prva stvar koju smo dobili. Dobili smo world class sličica, igrač Tomiyasu iz Arsenala, koliko vidim. Fantastično, mnogo lepo izgleda kartica, odnosno sličica. Mnogo su kvalitetne, zaista. Voleo bih kažem da je ostatak Paninijevih proizvoda na ovom nivou, ali očigledno FIFA 365 ne podlaže toj priči, očigledno. Onda imamo ovde Danilo iz Nottingham Foresta, imamo Brentforda, Damsgaard, ok, onda imamo igrača Newcastle Uniteda, u pitanju je Lewis Hall, i na kraju Sinistera iz Bournemoutha. Ok, i dalje imamo situaciju 5 sličica u kesici, klasična Panini fora. To je također onako malo 90 dinara za 5 sličica, ali dobro, ok, možda su, mislim, mega su kvalitetne, tako da zaista, ako ništa drugo, makar znamo da imamo premium sličice. Opet, Stat Star, verovatno. Christian Romero iz, ovo nije Tottenham, ovo je zapravo jeste Tottenham, ok, iz Tottenhama. Dobro, nakon čega imamo Darwina Nuneza iz Liverpoola. Ovo je srebrna sličica, Seamus Coleman iz Evertona, ok, Everton, dobro, stavit ćemo ovde ovu. Onda imamo Christiana Eriksena iz Manchester Uniteda i na kraju Trossard iz Arsenala. Za sada nije loše, ali opet nekako, kako je zapravo čudno, zaboravio sam da Panini ima 5 sličica u kesici. Evo ga, to su ti kao legendarni trenuci, super strikeri, kako se zovu već. Zaboravio sam, ali to je to, igrač Nottingham Foresta. Onda imamo Stat Star, Marcos Senesi, to je, izvinite, Senesi, Marcos Senesi iz Bournemoutha. Stavit ćemo njega, možemo jedno na drugo ovde zapravo, ovako ćemo stavimo ovde, nadam se da se vidi. Posle toga imamo Adam Davies iz Sheffielda, posle čega još jedan super signing kartica, igrač Sheffielda u pitanju Gustavo Hamer. Da imamo samo koji je ovo 5-4-4 sličica. Prelepo izgledaju ove srebrne, nove, jako, jako dobro. Podsjećaju dosta na Match.at. Ko zna kako izgledaju Match.at, kristalne paralele sijaju na taj fazon, što je zapravo dobro. Meni je to totalno ok. Ajde, stavit ćemo ga ovdje. I na kraju dobijemo Fabio Vieira iz Arsenala. Ok. Dobro, zaista mega su kvalitetne sličice. Ne mogu ništa da kažem s te strane, se izgleda strava. Zaista izgleda jako lepo. Gonzalo Montiel iz Nottingham Foresta, nakon čega još jedan igrač Nottingham Foresta, Williams. Još jedan igrač Nottingham Foresta, Yates. I onda imamo Mateta iz Crystal Palasa. I na kraju kristalna sličica Jack Cork iz, koja je ovo ekipa? Čekajte samo trenutak. Ovo je
Burnley, je tako? Ovo je Burnley, tako je, ovo je iz Burnleya, tako je. Svi imaju tu bordo-plavu kombinaciju i Aston Villa, i West Ham, sad i Burnley, svaka čast onome ko može da razlikuje, brate. I što je fazon, svi grbovi su im na isti fazon, znači jezivo, brate. Te ekipe koje su došle fazon iz 4. engleske lige u Premier ligu, jeziva priča, ali one to watch, Julio Enciso iz Albiona, ne znam, nisam lepo izgovorio sigurno. Ok, zanimljiva sličica, roze, interesantno, aj stavit ćemo ovako ovde. Nakon čega imamo igrača Evertona, Dobina, grb Crystal Palasa, izgleda apsolutno bolesno. Ok, grbovi, mislim, Paninijevi grbovi uvijek izgledaju brutalno dobro. Ovde se samo nastavila ta priča, ovo izgleda brutalno. Grb Crystal Palasa ide ovde na vrh, najjača kartica koju smo dobili danas. James Garner iz Evertona i na kraju Fotheringham iz Sheffielda. Ok, nije loše. Iskreno uzbudljivo je. Ovih 10 kesica je zaista uzbudljivo za otvaranje. Phillips iz Manchester City-a. Onda imamo Ruben Dias iz Manchester City-a. Ok, možda nisu baš najbolje promešane ove sličice. Saliba iz Arsenala. Nakon čega imamo, ovo je Neto iz Bournemoutha, golman Bournemoutha. Vidimo da mu je ovde isto tako srebrna sličica. To su vratno one drugačije, ne znam ni ja. I Trippier iz Newcastle Uniteda. Interesantna priča. Zanimljivo što bi se reklo, gospodine. Šta je ovo? Je li ovo sličica sa greškom? Jesam izvukao? Izvukao sam sličicu sa greškom. Ne mogu da verujem, pogledajte. Izvukao sam sličicu sa... Znači vidimo Alan Shearera i još jednog igrača London Towna. Wow, ok, ljudi, neka mi se javi ako neko želi da kupi. Evo, bukvalno, ako neko želi da kupi Paninijevu sličicu sa greškom, ostavljamo ovde. A iza toga je Kevin De Bruyne iz Manchester City-a. Prelepa kartica Kevina De Bruyne, apsolutno. Nakon imamo Traorea iz Wolverhamptona, nakon čega dobija ovde Jason Steele iz Albiona i još jedna srebrna kartica London Town, Tom Lockyer. Ok, još malo nam je ostalo do kraja, ali ovo je sada bilo već neočekivana situacija da smo dobili sličicu sa greškom. To se ne dešava, pogotovo ne kod Panini. Mislim, ne baš toliko kod Paninije. Imamo još jedan legendary moment. Elite kartica, je li moguće smo dobili Elite? Elite, jedna po kutiji koliko ja znam. Dobili smo Elite Nottingham Foresta, Morgan Gibbs White, ovaj crn, sad ne znam da li je ovo standardni Elite ili ovo neki novi Elite. Kako prelepo sija ova kartica, odnosno sličica. Ovo je zapravo bomba. Ovo će bude zapravo i thumbnail, a? Ovo je thumbnail za danas. Fantastična priča, sličica broj 514. Prelepa. Ja mislim da su ovo one super retke kartice. Naravno, ukoliko grešim, molim vas da me ispravite, ali ove Elite su valjda one, ili to nisu možda te, možda imaju one druge Elite. Da li je ovo klasična, da li je ovo paralela, zaista ne znam, napišite mi u komentarima da li jeste, ali i nju također stavljamo ovde i onda nastavljamo dalje, imamo igrača Arsenala, nakon njega imamo igrača Evertona, Tarkovski i na kraju Joel Matip iz Liverpoola. Ostale su nam još 2 kesice do kraja, drugari. Iskreno nisam očekivao da će ovo da bude ovoliko zanimljivo, uzbudljivo. Najiskrenije. Šta je ovdje imamo sledeće? Star Steining, odnosno Stat Star. Ovo je Emiliano Martinez iz Aston Ville. Nakon njega imamo Traorea iz Bournemoutha. I još jedna Elite... Ne. Bukayo Saka. Još jedna Elite sličica. Znači, ovo definitivno da nisu paralela, ovo su klasične Elite sličice za ovu sezonu. Brate, koliko dobro izgleda ovo. Pogledajte ovo, molim vas. Ovo će da bude thumbnail zapravo. Zapravo, Saka je ovde thumbnail za današnji video. Bato, kako je ovo ispoštovalo, ja ne mogu da verujem. Dobro, 2 Elite sličice, fantastično. Enzo Gonzalez iz Wolverhamptona i na kraju John Stones iz Manchester City-a. I ljudi, ukoliko do sada niste, lupite like, ostavite subscribe. Ovo je posljednja kesica Premier Lige za danas. Napišite mi u komentarima da li želite da nastavim sa otvaranjem Paninijeve Premier Lige za sezonu 2024. Vidjet ćemo, razmislit ćemo. Morat ću da razmislim šta kažu moje financije, pošto trenutno pokušavam i Ligu šampiona Topsovu da skupim, ali vidjet ćemo kako će da prođe. Jadon Sancho iz Manchester Uniteda, Jayden Bogle iz Sheffielda. Nakon toga imamo super signing. Ovo je igrač West Ham Uniteda. Njega stavimo ovde. Igrač Fulama, Marek Rodak, ovo je vjerojatno golman Fulama. I na kraju posljednja kartica, još jedan
još jedan grb Crystal Palasa, 2 puta duplikat, ali nema veze, drugari. Na ovome ćemo završiti današnju epizodu. Kako smo danas imali zaista fantastično otvaranje. Gledali smo jedan brzinski pregled novog albuma i izvukli smo 2 Elite sličice i ono što je najvažnije, sličicu sa greškom. Ko želi ovu sličicu, neka mi se javi, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Pozdrav!